može. E, by the way, ja klijem poklon za tebe. A, to je to. Sa zrča, pošto si propustio zrče. Pa, to je. Pa, e, to sam pa, ovaj da, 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 pa zove. Sad dolazi, velika, da. E, da, sad, da. Da, da. Taram. Taram. Imam veliku glavu jedna, pa moram ovo ovaj. Da, da, to je, to je, to je. Zdravo, ovo se doći svaku potpust. Da, da. Mora se malo ispraviti ovaj. Dajte, e, da, što si izvukao? Ajmo reći, neću te pitati osobno jer to su nekakva intimna pitanja, ali što si iz sesija sa Hvaškom izvukao za, kao nužno napređenje tvog pula na pristupa? Pa znači, tražio sam opće jedna tipa ono, Sinke se sviđa jako. Evo ga, ti ova, Thor Steiner ili Steiner. Evo. Jako ću, da. Gle, ono, izvukao sam svoju misiju, znači ono tipa, ono, tražio sam purpose i reason, znači ono tipa, ono, zašto radim, zašto šta, tako da ono, pokazalo mi je. Dobio sam jako puno uvida i pokazala mi je tipa ono šta praktički ljudi rade sa mojim, znanjem, kako iskorištavaju tipa žene i ono tipa cijelo ta, i onako upozorilo me, znači ono tipa da moram biti puno... Znači žene nisu više bile objekt nego su objekt. Da, da, i onako ono tipa, ono kako praktički abjuzaju moje tehnike. Ono, to imaš to prikazano, onako jasno, ono tipa ono, način, kako bi se faca promijela. Skupno bi se faca promijela. Ava, da, ava. Beba, gledaj, eto.